Mislim da skupština pokazuje da je jedna ozbiljnost. Naravno, bilo je tačak gdje je opozicija našla, naravno, da shodno da daje svoje mišljenje i komentare. Možda se nekad malo učinio da, da pojedini odbornici malo i lično doživljavaju određene tačke i određene imenovanja, to je njihovo pravo, ali je jako bitno da je zaista sa predlogu zna da ovdje zastupa određene grupe i ono zastupa svoje lične interese i svoje lične stavove. Mislim da sve što smo danas donali kao odluke jeste dobro, bilo je malo veći broj možda nekih predrešenja, ali tako se jednostavno pogodilo da današnji dan i današnji dnevni red bude u tom nekom tomu. Ono što zaista želim i ovom prilikom da, da se zahvalim i do sadašnjem direktoru Doma kulture, gospodinu Urošu Stanišiću, zaista na besprekornom i veoma kreativnom radu, kao i gospođi Jeleni Lakić koja je došla dužnost direktora u Zavičajnom muzeju u Knjaževicu. Mislim da će njihovi naslednici zaista vidjeti šta su prethodnici radili i nastaviti zaista u tim ustanovama koje su vitalne za opštinu Knjaževac, nastaviti onako s punom energijom i punim tempom naprijed i zaista unaprijediti još više rad tih ustanova.